moju ulicu, sijalice je bila 50 godine. Na uglu Pavle Krstića, broj 1 i ulica Mite Gage ili 22. divizija. Skinuli su sijalicu i kaže sijalica ne treba. A mi ništa ne vidimo. To je gde? Rekao sam, ulica Pavle Krstića. Pa ja ne znam ulica moja kako se zove. A Mite Gage. Evo ti vamo početno. Aha, dobro, ajde. Metalna bandera. Pavle Krstić, to je ovo. Ti vidiš ovu metalnu banderu. Da? E, tu. Viš Ćošak, ova, baš mračno tu. Ovamo ima? Ovamo ima na glavnu ulicu. Ne, ali ova tamo je... Tamo ima, ali ovamo nema na prvu. Pa tu nema? Ne osvetljava, znači ovamo 40 metra nema svoje bolje. Dobro. Ja ću da im prenesem, nego mi kažete vi za ovo ovde, jer sad, koliko vidim, bolje sad, a? Odlično je. Ja sam išao kod predsjednika, gradonačelnika Vasića i rekao sam mu za taj slučaj za Pavle Krstića broj 1 i on je se složio da se sijalica namesti, ali ne znam da li će to uopšte da bude, jer to je za njega sitnica, to je za njega. Da se sijalica namesti, namestit će se. Odobrio je on. A je vas primio kod njega ili ste ga sreli? Sreo sam ga na ulicu. On je poznati, rekao je, rešit ćemo to, ali on ima veći problemi, šta za njega sijalica ništa nije.